Dobro večer, želim i dobrodošli u ovu kuželu Kosmos, u kojoj na jedan krajnji nepretencijan način smo krenuli da začnemo jednu malu seriju programa, koja je ove godine u nekoj vrsti eksperimentalnog modusa, da se više družimo, upoznamo knjižaru i vidimo jedne druge, a od koje očekujemo da u narednih nekoliko godina prerastu tradicionalne pavićeve dane između dva vrsta. To nam je ideja, u jednom vremenu koje je Pavić posebno voleo, za koji imao jedan vrlo nežan, topao osjećaj i dodir, dodir vremena, i u kojem je on tragao za nekom našim izgubljenim svojstvom, u tom dvojstvu, naša dva termina, dva mesta, dve tradicije, dve volje, i onda je volao da tu negdje između geografije i naših slovenskih i srpskih misterija traži neku svoju crtu, da u tom vremenu posvetimo nekoliko dana Paviću. Ove godine imat ćemo dakle tri programa, večeras imamo zadovoljstvo da vam gost bude Pavićev naslednik i nekadašnji student, asistent, danas profesor emeritus na istom predmetu, na istoj katedri u Novom Sadu, i istovremeno i pisac, koji je kao pisac u širem smislu reči Pavićev naslednik, ne možda najdirektnije, ali svakako u jednosti Pavićevske paradigme je istraživanja savršenstva do svakog savršenstva u kojem ti želiš mora da nastane jedin bud. Tako da profesor Sava Damjanov, pisac, istaknuti pisac i nagrađeni autor, sa nama, sutra će biti Jovica Ači, a treće večeri, pošto je Jasmina Mihajlović takođe pisac, onda će sa njom razgovarati moja mlada naslednica na katedri za srpsku književnost 20. veka, Mina Đurić, a će imati jednu devojčku večer. Večeras pijemo šta je koga volja, a u stvari jako dobro vino sa Mišom na Pavića. Sutra, sutra pijemo čaj, onda treće večeri nema pijenja, samo mirisanje. Samo mirisanje, a pošto je ovaj nekako nezgodno baš mirisati vina i rakije i kalvadose, donet ćemo jedan parfem iz Pavićevog romana i priče da se on pomiriše ili u tajnu. Ako Jasmina bude htjela da pomiriše, nekad su mirisi jako opasni, šta se nam se desi kao Pavićevi prosi. I to su tri programa koje nas završava ova godina, a iduće godine četvrti program za ovo naše uvođenje u alternativno proslavljanje će biti još čudniji. Jedno od Pavićevih najnovijih izdanja, to najnovije izdanje ćemo da upišemo neku tajnu koju će Jasmina Mišapne, koju niko drugi ne zna iz njihovog književnog privatnog života. I svake godine ćemo tako po neku tajnu da uđemo u knjigu, a onda idemo u biblioteku Matice Srpske da tu knjigu sakrijemo. Neće imati inventuru, neće imati popis broj, neće imati ništa. Sklonit ćemo tako da niko ne zna gde je sakrivena. Boban, kome najlepše zahvaljujem što je da se nama, će to da slika, ali ćemo se potruditi da se na slici ne vide ove znaci bibliotečki i signature i ostaće knjiga položena u biblioteci za vremena buduće. Kad je neko bude našao u toj biblioteci, napisat ćemo razrešnicu i ostavite tu razrešnicu kod izdavača koje bude našao od bibliotekara Matice Srpske, a i donira će znati gde je. Ovo dobit će jednu malu nagradu, onda ćemo objaviti su tajne koje budu pisane u njezu. E sad, to je za ovu godinu, iduće godine ćemo imati tri druga autora, dva smo već pozvali, Gorana Petrovića, Sanju Domazet, i neću baš sve da vam otkrijem, takođe će biti još jedno treće, drugačije večera, po malo pametno samo, a vama hvala što ste večera sa nama, hvala medijima koji su vrlo lepo najavili naš program, i baš zato što je alternativan i neobavezan, nama je bilo da tako bude. I večeras priča o Paviću, pričamo Sava i ja, neobavezno uz pogutlje vina. Evo čak misli odakle neku priču da počne, da šta da kaže. Evo vam jedna mala anegdota da smo nas trojica u nekom ulici. Razne su priče o Paviću ostale iza njega, ali recimo stari Pavić od koga smo učili i koji je bio čovjek izvan naših formata uvešta. To nije lako biti u Srbiji zašto se plaća ozbiljna cena. Onda jedna od tih, dakle, legendi o Paviću je bila kao legenda o Andriću da nije široke ruke, nije pravi kafarski čovjek. Čak te ono o cici, to je malo jasno cici, jer to cici nikako već nema sa cicija. Ali znači kakvi su Srbi, što su ga zvali cici, onda se neka auditivna asocijacija i sad eto ispade Pavić bez malo pa cicija. Nije tačno.
to vam iz prve ruke posvjedočavam, nikakve veze nema, ali ima i 100 puta sam čuo tako po nekih tipova koji su znali da ja volim Pavića, a oni baš nisu smeli da kažu, dok je bio živ, nisu smeli mnogi da kažu, šta mislim da će da znam. Onda oni tako kao, ja znaš, on je ipak ovako, cic, samo što ne kažu ja. E, nas dvojice nismo nikad u životu uspeli da mu platimo nijedan način. Nijedan način. Ni u jednoj okolnosti, ni u jednoj prilici, ni. Jednom sedimo u 3 beka, što sam ja kad sam prvi put otvorio restoran, koliko čovjek može bude slep, pročitao 3 bega i poludeo bez. Mislim, dosta više begova u istoriji Srbije, da je kakva 3 bega i počeo da pravim akciju da se zatvori taj restoran, kakva 3 bega, dosta mi begova, 3 beka, naravno, mislim, sa festivalom, sa svim, da nisam pročitao kako treba. Sam Pavić koji mangu, da li on ovaj, načuo da sam ja negdje nešto pričao, da gde vodi nas dvojcu, ovaj, u 3 beka ovaj restoran. I sad, nas, dvojca, nedogovoreno rešimo da platimo jednom jedan račun. Kaže Pavić, ako nas gleda, gleda, kaže, pa možete, kaže, da platite kad budete stariji od mene. Sad se mi dosetimo, kažemo, pa jeste, profesor, ali stariji smo od vas. Kad se nas dvojica saberemo, stariji smo od vas. On se smeje i ne da nas. Koga je volao, volao je, se tim je hteo, bio je čudesan, šarmantan, dubok, zanimljiv, provokativan. Bio je sopstvena literatura u neposrednosti. Svaki dan sa Pavićem je nosio neku križnu boju, ja sam proveo mnogo godine života učeći od njega na 1000 načina i 1000 nijansi. Imao sam i po neku takvu blagu njegovu da me gledao kao nekako polu svoje dete, moj bivši tast, žao sam pokojnik, živo 93 godine, bili su skoro vršnjaci u prošle godine, divan kompozitor, džezer, klarinetist i muzički urednik Radio Beograda, Andro Sabo. I vojci su u nekom trenutku na Radio Beogradu udelili kancelariju. Tako da smo imali neke privatne priče koje mu onda dodatno nekakvu dimenziju davalo to što je ovaj, Pavić iz svega toga uvijek mora da zvuče neku srcu neku toga strana. E tako me on gledao kao pomalo svoje dete i tako sam učio od njega svašta, učio se neke vrste motnosti, ali sam učio i tome da književnost nije ono što možda da zvuče. Želost dolazi iz neke neočekivanosti. I evo vam, za početak našeg malog razgovora, kako izgleda neočekivanost. Nisam ja bio evo baš zagubljen u sve Pavićeve knjige. Ja sam čovjek hiperkritički rođen i ne znam da gospodu Bogu ne bih našao nedostatak i primetak. A ne mogu sigurno, pošto ovaj svet ne nalazi baš da je napravljen visokom Bogu. Ali recimo, kutija za pisanje mi je delovala ponovo mehanički. Mislim sam, dao sam predostaviti paradigma, model za prozu. Prvi je bio genijal, apsolutno, frazerski rečnik. To je obeležilo 20. vek u svetskoj književnosti. Taj 20. vek u svetskoj književnosti obeležilo nekoliko knjiga, ovim drugima ne mogu da licitiram, možda i nisam dovoljno kompetentan da imam potpuni pregled na srpskom književnošću, ali u tom registru, između 1980. i 2000. godine, to je 2 decenije, Kazarski rečnik je jedna od 5 ili 10 najznačajnijih knjiga srpskih književnosti koje su se pravili. Onda predao slikan čajem sa tom Ivanovom slikom, sa takvim idejom o krštenice, sa nekim paradoksom, ide u potpuno drugo smeru i u suštini je zapravo i teža knjiga u svom formalnom pogledu. Za Kazarski rečnik još može da se setiš od Plinija na ovom raznih enciklopedijskih projekta. Da se setiš što je posle Pavić ili posle mene, to je malo krajno važan, pošto u tim beskrivnim spiskovima, o evidencijama i o listama, to mi sam 10 godina pre Pavića napisao tekst. Ali od Homera i kataloga Brodova, pa nadalje u velikim indijskim spevovima i neko tako ređenja događaja, ređenja naše, ređenja stvari. Znači, za Kazarski rečnik viš imate neku vrstu izvora, ali za predaju slikan čajem nema nikakav izvor, to je prosto nemoguć oblik da napravite krštenicu, romana, da to povežete, to su 2 oblika koje su i su pertinentne, potpuno izraži to I sad to Pavić dalje razvija i ide. Da se recimo meni učinilo da je sa tom kutijom za pisanje, da roman dobije oblik tog predmeta, da svoj ponegde nije savršeno prirodno. Ja
onda noći kad je Pavić se pustio, što je takođe tragedija srpskog, srpske medicine i života u Srbiji, da čovjek u tim godinama u tom statusu treba da se penje na štake, da nema odgovarajuće tehnološke pomoći u svemu tome, to priča za sebe. On je to naučio iz pijeteta prema njemu, ja sam pročitao dva njegove romana, Putu za pisanje i Unikat do jutra. I na sramotu svoju, sad kad ga više nije bilo, ako to nisam mogao da mu kažem, ustanovio da kad se sa distance pogledajte, znači kad ti čitaš u ritmu i kad si ti u tim godinama ide jedna za drugom, ti od tog bljeska kazanskog rečnika od neobičnosti predava slikama čajmu, te klepsidre koja je jedna antikišovska dopuna modelu klepsidre, peščanika, ti ostaneš za bezeknut i onda ti ovih druge knjige deluju slabije. Su korak dalje, zato što su ove tri metafore oblika i forme toliko moćne da nemaš šta da uporediš sa njima, zato što ne. A kad napraviš distancu pa čitaš samo knjigu kao knjigu, odjedno vidiš kako ti Pavićevi tekstovi su savršeni od Mišela Zerafa, mašine fikcije, kako savršeno proizvode to što tu zemlje stvara. Evo, od tog trenutka, a ne samo što nije bio Cicija, nego bio jedan velikodušan čovjek koji nije krio svoja znanja, svoje iskustva, koji nije krio lepotu sveta koji je video u kome je živeo i da htio da podeli sa ljudima koji voli sa kome je blizak, do ovoga da se nije ustezalo da srpskoj književnosti doda stvari koje će, ako nas bude, jer kultura bude opstala, biti čitane u narodnim vekovima kao jedno od najneobičnijih događaja u istoriji srpske kulture. To je jedan mali pledoaje za ovaj naš mali razgovor i za priču, a onda pitamo ovaj Savu, ko je bio Pavić? Sećate ovih raznih televizijskih emisija, imate one intervjuiste, pa kao je onda neko se zamisle, pa sa tom nekom celom mudranom, pa kao, recite nam, da razgovaramo, da uživamo i Pavić se da bude ovaj večer prisutan s nama. Pa evo, predstav ja pozdravljam one koji su došli, pozdravljam takođe i one koji nisu došli, a koji će vratiti na YouTube-u, to je prednost, zaista je to realna stvar da ljude prosto i mrzi nekih 21. veku da se pomera, posebno sad u ovim saobraćajnim okolnostima, u našim gradovima, posebno u Beogradu, na ovom stvaru da je veća grada. No, u svakom slučaju, ovo što je sve Saša rekao, definitivno je tako i ja bi se s tim složio, a pitanje koje mi je postavio, ja sam to više puta, s obzirom da sam četvrtak veka sa Pavićem intenzivno proveo, pa i duže kao njegov student, kao četvrtak veka smo mi i neposredno sarađivali, a više od polovine tog vremena i nekako se prepoznali, bili vrlo bliski prijatelji u smislu duhovnog oca i duhovnog sina i ovo kažem, postoje neke stvari koje ću ja, kao i on, iz tih naših razgova, razdruženja, nasamo često izbolesti odneti u grob, nekako ih javno neću reći, nekako ih zapisati u nekog imamarila, jer mislim da je to, ako se s nekim toliko blizak deo neke ljubavi. I s druge strane, isto tako, kada bi me pitali, znajući za tu neku našu intenzivnu i prijateljstvo i saradnju, mislim, smo u jednom periodu se malo ne svakodnevno viđali, dva put nedeljno je bilo obavezno, skoro po ceo dana, ovamo, onamo, ali realno, mnogi su me pitali nešto slično i ja bih uvek odgovorio jednu te istu stvar, a što sam stariji, ona dobija više na težini. Prosto govoreći Pavić je, mislim, na težini društva i moje životno iskustvo je sve veće i sve veće broj ljudi je prošlo kroz moj život, upoznan sam puno ljudi zanimljivih, neobičnih, od onih koji su sasvim anonimni, neki koji su u raznim oblastima, od nauke, politike, umetnosti, postigli svetsku slavu. Rekao bih zaista, bez imalo pristrasnosti, da je Pavić bio najneobičnija ličnost i najneobičniji čovjek koga sam u životu imao prilike da upoznam. Mislim da je to pravi dar. Čak i da nije napisao ono što je napisao. A ja ga znam i dobri smo bili i pre nego što je objavio kazarski rečnik, dok je pisao odličnu poeziju i odlične pripovedke, ali je bio potpuno ne samo nečitan, nego je bio i od kritike isključivo loša primjena.
uz dva, tri izuzetka, kao što je Jovi Cačin, Nikol, prekazarstvo Brečnik po njemu, postati nam tečno napadu, postojali su kritičari koji se očekali da obemi novu knjigu priče, pa da ga sahrane ili u knjižnim novinama ili tako ne izde, i to se znao. Ali hoću da kažem, čak i da ništa od svega toga nije napisao i pre kazarstvo Brečnika i posle, opet bih isto rekao, da je to bio najneobičniji čovjek koga sam evo sad u sobi s dosta dugom životu upoznao. Prosto kao da nije bio od ovoga sveta, imao je neke, potpuno, rekao bi, neku zaumnu logiku, ako bismo to mogli razviti logiku, način razmišljenja je bio nešto što je bilo, Saša je upotrebio termin neočekivano za knjižno, ja bih rekao njegov način razmišljenja ili nekih stvari je bilo, ne ono kao, kažem, ekscesan, bojemski, ono, pa sad ti kao napraviš neku stvar za pa, nego je bio prosto drugačiji, ali suštinski drugačiji sa onim velikim D, što bi rekli postmoderni filozofi. Tako da je to mene uvek u svim razgovorima od onih najprivatnijih naših, dakle one koje ću verovatno odneti u grob, kao i on, ne verovatno, nego sigurno, ako je do mene, pa da oni koji su bili ovako, u širem krugu ili čak javnim nekim knjiženim večerima, nekim akademskim kontekstima gde smo se razvijali, me je vrlo često onako iznenađivao. Čak i kad smo se jako dobro znali i kad smo već bili jako bliski, da smo mogli da se pozdravimo, uvijek me to neka njegova psihološka, neki putevi njegove misli, emocija, stavljalo onako u neko iznenađenje. Tako da mislim da je s te strane, moj odgovor zaista u taj identitet, zapravo da nemam pravi odgovor, već ovo, mada možda i to neka vrsta odgovora, to što sam rekao, a s druge strane, kada bih rekao ko je on bio, jer ipak je on u sećanju ove kulture, nažalost, nema onoliko koliko bi trebao, jer u srpskoj kulturi je, opet, rekao bih, nažalost, u srpsku kulturu su početkom 21. veka, a već i krajem 90. ali početkom 21. veka predominirale neke linije, posebno u književnosti, koje ima prosto Pavić kao Pavić i taj koncept literature, dakle ne samo Pavić, ima još autora ne odgovaraju, u prvi plan se stavljaju drugi autori i nažalost ja sam uvek govorio kako bi srpska kultura izgledala da je pobedio sa govornim ratničkim termenima u poeziji koncert jednog Raše Livade, Milutina Petrovića i Novinske Tadića, a ne neki drugi. Ili recimo u prozi Paviće Kišo, Golubin Diteran, jer Kiše prave više kulturno-političku ikonu, a o njegove literaturi se zapravo suštinski malo govori, ili Pekićev, da je to predominiralo suštinski u književnosti, mislim da bi su mi kao kulture dobili, ali nije. Što ne znači, sad ću da kažem, kao književni istoričar i kao Pavićevićak u književnoj istoriji, on se zaista ponašao prema tradiciji u duhu onega Bulgakova iz mog najomiljenijeg romana Majstor i Margarita, da rukopisi ne gore. Znači, ništa nije zaboravljeno za uvek. Postoji nešto što je zaboravljena tradicija, ali pošto je ona negde zabeležena ili postoje neki njeni, da kažemo, artefakti, uvek nova generacija, to je ono iz teorije recepcije što smo učili, nova generacija stvara svoje prethodnike. Nije ovoj generaciji isto zanimljivo što je i ovoj generaciji sadašnjih milenijumaca i oni će baciti svoj pogled također na prošlost i verovatno je normalno revalorizovati sadašnju situaciju u književnosti i onu od pre 50 godina i pre 100. Ali to je već druga priča. Međutim, činjenica je da, kažem, kada govorimo ipak o Paviću kao piscu, kao o književnom istoričaru, i to je zanemareno, da je on verovatno jedan od nekoliko najvećih, i to kad kažem nekoliko, nemojte misli da fraziram, rekao bih, može se na prste jedne ruke izbrojati od 19. veka, od kad smo imali prve ozbiljne književne istoričare tipa Stana Novakovića, da je on jedan od tri ili četiri najveća književna istoričara koje smo imali, i to se zaboravlja jer on je de facto hranio, on je uvek volao za sebe da kaže da je dvozanadžija, međutim on je bio multizanadžija, ako ćemo iskreno, ali okej,
ako bi zaustavili se samo na tome da je on tu pravio, kada je rekao dvo zanađe, onda govorio da ima zanad, jel, nauku o književnosti, to je književnu istoriju, koja on se perfektno bavio, i isto tako pisanje, da kažemo, nečega što je beletristika. Ja ne bih rekao kreativna proza, jer evo, pre ovog razgovora sam se setio sa Jovanom, kad smo pričali jednog teksta Branimira Dorata, kritičara, koji je pisao i zapravo jedan od najzaslužnijih uz Velimira Viskovića, koji je onu generaciju hrvatskih burkašovaca, Ugrešićku tribusona lansirao, koji je, pišući, ja i danas pamtim taj tekst o Hazarskom rečniku, kada je Hazarski rečnik tek dobio Ninovu nagradu, vrlo lep i dobar tekst iz preko hvale i svestan svih inovacija koje Pavić otvara i tako, ali završio ovom rečenicom. Za mene i dalje, najuzbudljivije Pavićev roman Istorija srpske književnosti barokom dobu. Što i jeste, pazite, to je književno-istorijska studija, ali vi kad je čitate, ja sam nedavno sam imao prilike, nedavno čitao sam ja više puta i služio onako, prelistavao zbog potreba stručnih akademskih da predajem, ali realno, sad sam je čitao ponovo jer sam imao tu sreću, privilegiju da priređujem i to prvi put posle skoro 50 godina da se ponovo priređuju Pavićeve književno-istorijske knjige, pa sam ja glavni urednik tog izdanja, izašlo je prvo kolo gde su Istorija srpske književnosti, sad je izašlo pre neki dan, baroknog doba, klasicizam i predromantizam, još dva kola će izaći svaki godine po tri knjige. I kad sam onda pažljivo, znate, priređujete kad ste urednik, onda malo poživije čitate, pazite na svaki red, mislim, znamo svi, moraš malo i lektorski, korektorski, bez obzira što izdavači koji su tu imaju lektora, ali ipak sam ja tu onaj koji će dati primatu. Onda sam stvarno vidio da je to, koliko god stručno gledajući relevantno štivo, koliko je to pisano jednim takvim, da kažemo, nenaučnim jezikom, da vidite, da to može da se čita i kao roman. I onda sam shvatio u tezu novog istorizma i svih ovih da se zapravo prava nauka o književnosti sve više počinje ili prava nauka, istorija, počinje pisati kao nešto što je gotovo polubeletristički, mislim, tu nema priča, ali Pavić je to mnogo ranije shvatio. Dakle, kao po književnik, dakle, i da sad završim za ovu prvu turu, da ne bi ja sad uzelo neki bank, mislim da je ostao u srpskoj kulturi i treba da ostane ne samo hazarskim rečnikom, ali znate kako, sudbina, ovo sad govorim kao književni istoričar, sudbina svakog pisca velikog i značajnog je da pre svega jedno, dva ili dva dela mu bude ono neki znak raspoznavanja. Pa evo sad sam pomenuo jednog od mojih omiljenih Bulgakova, naravno sam se setio Majstora Margarita, ali znate, Bulgakov ima i Pseće srce, ima hiljade dobrih stvari i drama zanimljivih, ali ovo je bacio u senku sve. E sad, Hazarski rečnik će sigurno u beletrističkom aspektu svakako ostati Pavićev znak raspoznavanja i Saša je to tačno rekao, on je obeležio samo srpsku nego evropsku, a posle ćemo videti po recepciju u Rusiji i u Kini pre njegove smrti. Boga mi, svetsku književnost, ne u Geteovskom smislu, jer Geta je pod vetru literaturu razumevao uglavnom evropsku književnost, u uglavnom svetsku u smislu globalnog 21. veka. Međutim, ja lično mislim, i tu se Pavić u jednom od naših poslednjih razgovora, ovako privatnim, sa mnom složio kada mu je izašlo drugo telo, ja sam rekao kad sam pročitao da mi je naravno, imali smo taj običaj da zvanjamo knjige sa posvetama i onda popijemo nešto u to ime, naravno, što Saša kaže, nije dao od druga, široke ruke da drugi plati račun i to. Ali generalno, kad sam pročitao drugo telo, ja znam da smo posle pričali, bio je festival, jedan prozni, pa smo nas dvojica nešto šetali, to je mesta gde se trebalo nešto čitati, šta ja znam, nebitno. I ja sam mu rekao, evo sad sam završio čitanje drugog tela i ja mislim da je to vaše remek delo i Labudova pesma. Rekao, Hazarski rečnik je značajan, poetički inovantan, obeležit će istoriju, ali pravo vaše remek delo je drugo telo. On je zastao i ja sam ga jedan od možda tri puta, ova druga dva su i suviše intimna, pa ih neću pomenjati, video tako potreseno, skoro da mu je suza. Dok tehli je rekao,
pa samo vi me ovi to opravi, kažete, a znate da ja isto tako mislim. Rekao, pa ne znam, ali možda se dugo družimo, pa isto ne kaže, ja tako mislim, ali niko se nije usudio, to je ono što je Saša rekao, da dok je bio živ, da mi to kaže, pa rekao, evo ja vam to kažem, rekao, ono, mislim, kazarski rečnik je beskreno značajan, ovo je najbolje što ste napisali za mene, to je remek delo, ali nažalost, i to je dodatak, ostaće u senci kazarskog rečnika. Ali, generalno, hoću da kažem, ima tu puno stvari, gde je Pavić, sad u ovom smislu, dakle, završem odgovor ko je bio, on je bio autor u najmanju ruku jednog remek dela i u najmanju ruku jednog dela, to je drugo telo po meni, u najmanju ruku autor jednog poetički jako inovantnog dela koje je promenilo realno mapu evropske i svetske književnosti, jer to je Hizarski rečnik. To je ne dovoljno za jedan ljudski literarni život, nego čak i najviše. Ja bih se hvala, tačno. U njegovom opisu Pavićeva, kako su čovjek sa postignućima u svakom domenu, svega čemu se ovaj vratio. Ako pogledate tu njegovu poeziju koju se danas manje čita, na pored, u Njurku, po završnjem jednom izrazu, ono što pogledate, dakle su Palimpsesta i ovaj Mesečnog kamena, koji je zapravo izvanredan pesnik. Zato da su neki ljudi poput Ivana Lalića, Raše Ljude, Ivana Komnenića, koji su imali sluha za poeziju, imali vrlo lep pogled na, na njegov pevanje. I držali ga za jedan od nas, Ivan bi vam bio pesnik. Što pogledajte priče, osim Andrića, znači niko nema toliko ideologijskih priča o eksiju svanjskoj književnosti, bez za nikakvog oklevanja, niko, apsolutno. Znači, ljudi koji su na glasu kao apsolutni pripovedači, kao što i jesu, kao Goran Stanković, Matavu, mislim, Petar Kočić, citiram, su zaista pripovedači, Lazar Lazarević, ne znači što imamo mali opus, pa ono nema smisla, on bi ne svojom ozumom uvijek, tako ti se napisao, ti puni priča. Sad sam nedavno čitao Domanovića po ovom, u kojete sad onda deo, ovo je tu opet izdanje, skrivene na okrugli sto, 10 genijalnih priča, sa šuličkim koje ostale su. Za uživanje druge vrste, ali unutar horizonta svoje epohe, i to se svodi u kojem zakonitosti te epohe, a sam prilično su savršene. Znači, niz autora koji imaju ove osjećaje za priču i pripovedanje na naših savremenih, da se neče gledaju ovde na Novom Beogradu, na drugi, na Lopatić, Bahari, Vlada Pištol, bio jedno od prvih i najvećih obožavalaca Pavićeva. Znači, svi su imali, međutim, niko, apsolutno niko osim Andrića ne može da stane u isti red kao pripovedač u srpskoj književnosti 20. veka, pa i uopšte srpskoj književnosti od Svetog Save do Save Dijanova, Pavića kao pripovedač. To je posebna vrsta i snagi, i veštine, i talent. I onda je ovo niz romana, gde svako će naći nešto za sebe, jer je Pavić bio raznolik. I sad, to je bitka između nas, mi smo pričali srpske književnosti, to je lepo Riker nazvao sukob interpretacija. U tom sukobu interpretacije mi ćemo stupati različita poetička, estetska, književno-istorijska stanovišta, ukuse i prosto čitavačke reakcije, apelativne strukture teksta i naša ogromna vrednost, da bude malo profesorski dosadan. Ali nema načina da vi za nešto kažete da to je slabo ili da to ne valja. Čak i recimo taj zvezdni plašt koji ja ne volim, ja mrzim te sve astrološke mistifikacije, ali i u njemu postoji Pavićevsko pripovedanje. Sada znam to što ja ne volim, to tarot i duposti i zaglavanja, pa to... I tačno ima osjećaj, evo vam opet jedan lep detalj. Znači mi smo, nemam pojma koliko puta govorili gde, obrtovanje Beograda smo došli u Cvjeti Zuzorić, sad vremena prema su došli padaju bombe, ali mi smo završili promociju Cvjeta Zuzorića i takvih hiljada događaja ima ovo za vremenu. I tačno znam iz njegovog jednog pogleda, jer sam samo jedan jedini put spomenuo Zvezdani plašt pred njim, to je vrlo kritički, ali ne sam što rečeno. Ja sam tako bio zrčan da sam kažel imao ovaj Mišu, ja to ne volim, to sam tako ne razgovara sa Mišom Pavićem. A tačno se sjećam pogled koji mi je rekao, znam je da se to ne volim. Dobro,
ima ljudi koji to vole, što hoćete, neće se sve da bude po kusu profesora Jerkova ili sa njim i pogleda. Ljudi vole, uživaju, i umeli su oni da smijenu sa tim svojim razlikom, sa istim aplikacijama, to napravo od toga četiri vole, na poručnu mapu i jedan život. Evo mali što, sam stoji ispred mene, ne mislim da sam smislio. Evo, stoji ispred mene, sada se poslednja ljubav sa Arigom. Imam nagradno pitanje, kada ove klinice budu gledali na YouTube-u, evo, imaju nagradu od ove izdavača Kosmosa, koji je došao i napisao u pet rečenica, a možda ima dve kursne strane, pametan odgovor. Dakle, da li je poslednja ljubav u Carigradu to, što je on poslednju ljubav svoju doživio u Carigradu? Ili u Carigradu više nema ljubavi i to je poslednja ljubav koja je u Carigradu? Nagradno pitanje koje sam ovog trenutka izmislio da gledam u knjigu, a htio sam samo da vam pokažem kako svaku stvar koju dotaknete kao neko duplo dno počne da se otvara pred vama, da se razlistava i počne da vas uvodi u tu tajnu. Pavić je najveći pisac Carigrada i pada Carigrada. Od konja Svetoga Marka do, evo, poslednje uvije u Carigradu i još više do Plave džamije. Pavić je najveći pisac Konstantinopolja i naše vezanosti, dakle, za duboku vizantinsku tradiciju koga su imali u 20. veku. Nikomu to nije naprimiti, samo ima jedan pesnik, Ivan Pavlavić, koji je, dakle, taj kanonski ton, zvuk, ovaj, osetio sa istom vrstom dubine i samospoznanja. I onda kad vi pogledate kako danas se misli da je to tradicija, svi se busuju u grudi, raspadaju od ljubavi i čežnje za Hilandarom i za Bizantijom, a onda im kažete, i odmah vidiš šta je od toga autentično, kod onoga ko to stvarno čita, a šta je dopola odglumljeno kod onoga ko se buste u grudi i govori o Bizantiji, a zapravo ne vidi Bizantiju, nego vidi svoj predrasud o Bizantiji i svoj ženi. A savršeno sećanje na smrt? Apsolutno. Imam ja ceo tekst, gospođe, o tome da govorim sa vama, o Goranu Petroviću, Radoslavu Petkoviću i Paviću, dakle, o tome kako se jedna vrsta bizantijske imaginacije pojavila u srpskoj književnosti. Zove se bizantijska non-ontologija. To non-ontologija je pod naslov cele moje knjige. Nepostojećim stvarima je nemoguće mesto da u srpskoj kulturi i književnosti. Sad se nam otkrije tajnu, samo dakle da je ovaj mikrofon, da, ovaj mikrofon je, a to je Pavić, recimo sad kad bi ja bio mistifikator, kad bih ja sam bio dobar mistifikator, tu sad je smina da je ovdje bi rekao, naravno, tako. Znači, prvi je crkao dok smo ga uključili, mislim, radio je pre pola sata kad ga je Peđa provjeravao non stop. I evo drugi je radio dok smo sad počeli da govorimo i sad se ugasio, mislim, takvi posrednici, mislim, Pavić je nije razgovarao. Hoćete da kažete Pavić to sa onom sveta? Ma isključuje glupu tehnologiju koju inače voleo, zato što hoće da se čujemo u jednom intimnijem tonu, ili u drugoj ove boji. A evo sad sam otkrio, dakle, svoju ljubav za ove drugo tema. Evo ti sad jedno opet ovako intervjuističko pitanje, ja mnogo volim to kad se pojavim u toj ulazi. Onda umesto da te pitam, mislim, šta bi Foucault rekao da ima priliku da čita Pavića, što bi bilo pitanje nad kojim ja provodim pola života. Ja ću drugo nego ste je pitao onako gotovo idiotski. Ali znači od svega što je Pavić napisao, da znači, treba da uzmeš jednu stvar i da je poneseš sa sobom ovaj, u raj ili da pusti ostavu smjeru. Koji bi uzmeš? Ako je tako pitanje, onda svakako drugo telo. Jer mislim da je to na neki način, kad sam rekao Labutova pesma, ne u smislu poslednje veliko delo, nego, odnosno možda i jedno od poslednje što je napisao uopšte, već generalno mislim da je to jedna sinteza koja je čitao videće ne samo njegovih svih i pesničkih i proznih, pa i dramskih interesovanja, nego Boga mi knjižno-istorijskih, jer tu se po prvi put je dao na moćan način, da on tu i pričao na romanima, svojim omiljenim, da kažem, piscima, da progovore kao i u nacike ženosti, zapravo i generalno to nije samo nominalno, nego je to jedan drugi pokret u ovom drugom. Svakako bi poneo drugo telo i ako bi mogao još malo u koper, onda bih nekoliko priča, jer ja uživam u njegovim pričama isto i to je nešto što mislim da je tu Saša apsolutno u pravu, da, na primer, evo sad sam imao priliku, opet poziv od izdavača Solaris, da napravim konačnu verziju one
antologija koja je Saša Kumovo pre 30 godina skoro poslobodne fantastike, sad se ne zove tako jer sam uključio neke autore, naravno, koji su u 21. veku počeli da objavljuju, zove se Nadzemlja onostranog. Sad isto su izašli s imali primjerci u Solarisu. Ja onda sam imao dilemu koju pavići u priču, pa zato viš kao je to muka, mislim, to vi ne možete, mislim, ja ne kažem, pošto je svaka od te 3-4 knjige pripovedaka antologijska, ali 75% 3/4 apsolutno jesu. Tako da je to, apsolutno bi poneli neke pripovedke. Ali ono što ja još hoću da kažem jeste da, i Saša je to sad razgledao jako važnu temu, pa Pavić je, ja se sećam to privatno, tad smo bili, opet što smo imali kako da običe i privatno ovako, ne u kafani, u kućno, je tad je bio kod mene u Novom Sadu na večeri, jer on je bio kao što znam ti novosadski profesor, najveći dan života u Beogradu, možda profesoru 2-3 godine pre penzije sam imao. I onda smo pričali, on je trebao da ode, preveden je hazarski rečnik, evo sad ne možete držati za reč, što će ne provedi, ali ja mislim da je onda imao ono, u stvari jedini srpski pisac koji je kod čuvenog Bernarda Pivoa imao na apostrofu u svojih 5 minuta, koja je bila tad najugodnija, i onda su oni pričali o tome, o ovom onamo i kao otprilike koji bi bio dobar trik, jer ne znam s kim još učestvovao, ja mislim sa De Gaulovim unukom koji je objavio neki roman ili memoare i tako, neki su bili za Francusku, to je bio koncept apostrofa, kao kako on sad tu da promeni perspektivu, znači evo to je njegovo drugačije mišljenje, nekako kroz razgovor, mi smo počeli da pričamo o tim njegovim vizantijskim obsesijama i sve, i on kaže da, ja ću da odmah u prvoj rečenici kažem da sam učen vizantinac. Ja se to sećam, ne sećam se samo što sam ukazao, se otkrivam tajnu, pa neću paviti da kažem, ali ću reći, na ovo se ne bi ljutio, ovo nije suviše intimno i privatno. I ja kažem, super, ovo je rekao nevjerovatno. Prvo, oni neće razumeti, jer oni i dalje zapad Vizantiju, znamo iz kojih razloga, dugo, jako je vizantologija savremena, zapravo čedo zapadne univerziteta, ali zapad i dalje, kad kaže vizantijsko, otprilike malo bolje, ali otprilike to je nešto retrogradno kod Tursko, što je greška, mislim, i to je samo jedna bila politička propaganda s početka 20. veka, no ajmo. Ali ja sam shvatio, pa vi ćeš bolje, da to prvo niko tada u Francuskoj, možda ni sam Pivo neće do kraja to shvatiti, misliće da je to neko lačenje, kako bi se reklo, ili zezanje ili... Međutim, ono što je jako zanimljivo, evo i to je meni isto zanimljivo, da je on to stvarno rekao Pivo u tom razgovoru i na tome insistirao na tim svojim vizantijskim korenima, što je ovaj pafiralo, da, De Gaulov unuk je bio i ne znam ko je bio taj treći još autor, ali nije bitno. I posle on sa tom pričom, i znam da su to mediji počeli da furaju, pa u Francuskoj, pa u Nemačkoj, pa u Americi. U stvari, najviše u tim kulturnim krugovima, zapadnoevropskim, koji Vizantiju nisu Rusi, ne, Vizantija nije toliko u ruskoj kulturi strana, ali ovde su to onda furali. I to je bilo jako dobro, jer Pavić je zapravo dao, opet sad evo, jednu šifru za čitanje koja je, i to je Saša s pravom rekao, ja ne bih mogao da nađem pesnika, okej, ili pisao, okej, sad u novijim generacijama koji su pošli tim putem, ali pravi pioniri u savremene naše književnosti, savremene misli druge polovine 20. veka, u tome su samo Ivan Lalić i Pavić. To je istina. Svi drugi koje si pominju i mnogi nepomenuti, iz neke generacije iza naše, pa još mlađe, su nastavljači toga, ali oni su ta vrata ne otvorili, nego ponovo otvorili posle baroka i posle stare naše književnosti. To da shvatimo da smo bili deo jednog vrlo moćnog vizantijsko-kulturnog kruga koji je, i to svi znamo, bio, i to nije sad onaj mit, a šta su Nemci jeli prstima kad smo mi jeli zlatnim viljuškama, pa nismo mi jeli zlatnim viljuškama, zato što je kralj Milutin i car Dušan bio nešto posebno genijalno, nego zato što je prosto bio učenik vizantijskih učitelja ili studirao na Vizantijskom carigradskom univerzitetu
ili živeo kao emigrant, kao car Dušan tamo, pa video kako se jede. Znači, prosto govoreći, to je bila kultura koja je, i ja to kad god pričam, recimo, na primjer, kada, ne znam, ono, i dan danas, recimo, u univerzitetskim krugovima, ako sam gost profesor ili tako nešto, u Nemačkoj, negde tako, no, oni su svi, malo im je neprijatno, jer ja to otvoreno kažem, pazite, vizantijska kultura je ono što je, i to je opšte poznato, pitajte, evo, vaše velike vizantologe, zadržava kontinuitet sa antikom, i ono što mi mislimo da je danas zapadnoevropska tradicija, pa ljudi moji, renesanse nikad ne bi bilo da nisu Turci Carigrad osvajali i vizantijski intelektualci počeli da beže u Italiju, o tome imate hiljadu dirljivih zapisa, mislim, Petrarka nije mogao i time završavam da nađe nikoga ko će mu sa starogrčkog prevoditi Homera. Pa je onda našao nekoga prolupanog Grka koji je više bio pijan nego treza, neki monah koji je blagovremeno kidnuo iz Vizantije jer je već vidio da će ih Turci pokoriti i koji mu je nešto onako prečitao. A tek kada su počeli, onda je renesansa uzela maha. Jer ja to i svojim studentima kažem, kako je moguće, evo razmislite, da je u tim italijanskim manastirima, u bibliotekama nekim manje više, su svi ti rukopisi stajali, a do pada, ili pred pad, ajde krajem 14. veka, ne, bukvalno 1456. da se niko nije dosetio od tih humanista da uzme da ih prevodi. To je stajalo, pa, da se dosetio, pa renesansa ne bi bila u 14. 15. veku, nego bi bila u 8. veku, jer to je sve tamo stajalo na teritoriji Italije. Znači, ne bi bilo onoga čemu se mi danas dičimo, odnosno čitav svet, kao jednom velikom kulturnom tradicijom te zapadnoevropske kulturne tradicije, koja naravno je osvrta, da nije bilo renesansa, ali renesansa ne bi bilo da nije bilo vizantijskog kulturnog kruga. I tu je Pavić zapravo jednu priču preneo svojim delom, ali i javnim nastupima smelu da vide da on ima i to mnogo moćnije pretke nego što su pisci iz 19. ili 16. veka, da ima ohoho u nas. Neće, pa neće. Pa nećemo, ja mislim da ga ni ne forsiramo da neće. Sad sam ja zatišnjen da vidim da li se isključio moj glas. Tebi hoće, meni ne. Znači na tvoje tajne, da si isključio. Inače smo onda podelili ove dve uloge, dakle, da njemu crkeva Rusija, da ga ja uključujem, i onda opet mikrofon crkeva. Eto viš. Ne, ne, ma kakvi, ne dam mu. Pa što? Ovladao sam ovim, dakle, magičkim silama. Što se desilo? Da. Prosim, da mogu da vas... Da, izvolite, da, molim. Da. Znate šta me zanima, koje jezike govorio Pavić? On deluje... On je bio poliglota i pazite, jeste, zaboravlja se u tim da je on, a i dan danas, recimo, koliko ja znam u školskim programima, yes. Evgeni Onjegin čitao u njegovom prevodu, a to je bilo pre skoro 70 godina kad je on objavio prevod Evgeni Onjegina. I još neki Puškinovi pesan. Tako je. Onda je on prevodio i Bajrona u to vreme. Znači, engleski je odlično znao, nemački je znao isto. Mada ova dva jezika odlično znao i francuski, a nemački je znao Čekaj, i to je meni... Prevodio se francuskom na kraju života, mora da odlazi u bolnicu. Da. Prevodio je ovaj sili pridoma dve ili tri pesme, dakle, nekoliko meseci pre operacije preveo da prosto isprovodio. To je čisto i zabavljeno, on imao neke tu ambicije, ali to. Nemački on je vrlo dobro, ja se sećam nekih drugih nastupa. A neki tipa starogrčki ili... To ne, on je znao da čita, pazite, on je bio čovjek koji je morao to zbog tog njegovog drugog zanata ili dvozanadžijskog, baveći se starom srpskom književnošću, ti si morao, recimo, pre svega latinski. Starogrčki manje, ali latinski obavezno. Ti klasicizam ne možeš, ja znam kao njegov đak da sam i ja, kad sam se počeo time baviti, morao da upotrebim, ne bi ja sam latinski znao, ali recimo, ne možete se baviti istorijom srpskog ili bilo kojeg evropskog klasicizma, da ne znate latinski, mislim, ja sam onda svoje gimnazijsko znanje upotrebio pa rečnike po ovom, tako da je on to znao, ono, rekao bismo na nivou pasivnog znanja, ali ova četiri jezika je perfektno znao, možda nemački najlošije, ali ono što je poenta moja, je da je on imao dar za jezike, on je bio i obrazovan muzičar, Saša sad kad je pomenuo o drugarstvu s njegovim bišom, on je studirao violinu na akademiji, tu ima jedna legenda koju meni Nada Đorđević
pričala akademik i ono, da, je, da su svi ga gledali, oni su gledali, bili tu negde generacija na studijama, ali nije bilo toliko studenta tako danas, pa na filološkom su studirali, da je on kao dolazio sa časova, kao teatralno, kao je dolazio sa onom, kako se zove, ona kutija za violinu, sa časova violine i da su ove devojke kao gledale zadivljeno, kao, kao ono, intelekt je seksi danas, bi se to rekao ovako žargonski, inteligencija je seksi, kao sad on dolazi s violinom, ali one su pričale da je to prazna kutija, da on folira, kao da je to bio mit, međutim nije bio mit, on je stvarno učio, ali to je bilo onako zanimljivo. Ali šta hoću da kažem, on je imao sluh za jezike i recimo ja znam da mi je on uvijek govorio da on nemački iz nužde naučio jer je odrastao u okupiranom Beogradu, ali na primjer kad bi u Nemačkoj nastupao javno, ja sam dva, tri puta imao prilike uživo to da vidim, a par puta još je bio video tape u to vreme, oni stariji se sećaju, klinci se ne sećaju šta je to, pa kad nešto snimi pa mi pokaže, recimo on je to govorio potpuno bez prevodioca, znači on je to prosto imao sluha, onako u neka tribina i to on priča na nemačkom, mislim, na tamo. Hoću da kažem, ta četiri jezika je onako, vlada. Mene zanima njegov rad na Koderu i ta međusobna veza, koliki je uticaj Koderovih epova. Pa to je sad već jedna ovakva priča koju ja, evo, Saša sam uzeo reč, pošto sam ja doktorirao i to prvi u, ajde da kažem, u svetu, jer Koder je bio svetski putnik i valjda prvi globetrotter pravi od srpskih pisaca, samo što nije imao ambicije da piše putopis, ali da ih je pisao, to ja mislim da bi bila vrhunska putopis. Jedino što niko ne bi razumeo ako bi pisao svojim jezikom tako lako. Ali Pavić je voleo Koder, u stvari mi smo se, evo sada, recimo, to ne kažem prvi put javno, nas je Koder na jedan čudan način povezao, sigurno da je tu postoji još neki feeling ljudski, jer ja se sjećam, mi smo počeli intenzivniji kontakt, sam ja na četvrtoj godini, tada je postala kategorija seminarski rad pred diplomskog ispita, i sad mene je nekako, tad je Gojko Tešić u knjižnoj reči objavio nešto iz rukopisa Bože Vukadinovića koji je priređivao Kodera, Alek je to držao, sve te fascikle, one, to ispisanje je bilo, čak i fotokopir bio skup. I ja znam da sam ja otišao kod Pavića, on je tada bio i dekan ovaj filozofskog fakulteta na ovom sadu, da držao konsultacije, obavio i dekanske poslove, ali nije ono bio od onih dekana koji to shvati kao vlast, volao je onda drži časove i sve i konsultacije. I sad ja odem u neko vreme, pitam, imate vremena, kao šta je bilo, kao kolega, rekao, šta želi, rekao, da prijavim seminarski, kao preddiplomsko, aha, kao šta biste, pa ja kažem, mene zainteresovao Koder, on se iznenadio, kaže, pa vi znate, kaže, da sam s Božom Vukadinovićem bio jako blizak prijatelj. Posle ću čitati o njegovu pripovetu, koja je po meni jedna od možda pet njegovih najboljih večera u Krčmi kod znaka pitanja, gde se i Božo Vukadinović, i Zoran Mišić, i Živiti junaci, i Vlado Urošević, koji još uvek živ i koji mi je lepe anegdote pričao o svojim druženjima s Pavićem, koje ja nisam znao, jer ipak sam mlađa generacija koji je Saša. On se pafira, on kaže, pa on je tad meni rekao, pa vi niste od ovoga sveta ako vas interesuje Koder. Kaže, ovo sad evo u svojoj karijeri profesorskoj prvi put vidim. On je nama držao predavanja o Koderu, ali ne previše, ono, jer on je kao predavač se ipak držao i programa, ali ga je širio i prema piscima koji nisu, ono, da kažem, u kanonu, ali nije on sad mogao da drži jedan semestar o Koderu, naravno. Međutim, kaže, mene je to što sam video, što je objavljeno tada u knjižnoj reči, da sam ja onda došao, da su onda i spevovi, oni bili objavljeni što je Duško Ivanić i Gojko Tešić, pa sam ja malo prije to zainteresovao, nemojte mi sad pitati kako, ali to je nas, i onda su ono duševio, rekao mi, znate šta, sad ću ja da zovem Aleka Vukadinovića, nije to sve objavljeno u spevovima, on ima, ovo će se isto oduševiti, to niko ni ne gleda, on ima sve one rukopise, što je ovaj prepisivao, njegov brat Boža pa je smrti, a i to je čudno kako je on poginuo, on je poginuo upravo vraćajući se iz rukopisnog odeljenja Matice Srpske gde je čitao i prepisivao Kodera. I znam da mi je Pavić u jednom trenutku već kasnije kad sam počeo da se ozbiljno bavim Koderom i pišem doktorat, stalno govorio čuvajte se, kogod se bavio Koderom nije dobro prošao, gledajte sam Koder pa Božo Vukadinović i tako.
ovaj, i nazove onako za mene, isto Ale Kukadinović bio kao pesnik, ono čitao vrkom, kao mit neki. I nazove ga i kaže, slušaj, sad imam jednog studenta koji se bavi koderom, jel mogu, kao, kako ne, ovaj se isto oduševio. I stvarno, Pavić, evo, to su, Saša kaže, ne samo da je bio širokogledu, deljenju znanja, nego nije on, za njega je vladao isto jedna priča da je on jako sujetan. Jeste, bio je sujetan koliko svaki čovjek normalan koji bi doživao da napiše neka važna dela i da ima takvu recepciju, ali nije on bio nekako od onih negativno sujetnih ljudi. Evo, evo vam primjer, recimo, meni bio profesor, bio dekan. Međutim, ja kažem, kako ja sad odaleka to da uzmem, mislim, da dođem u Beograd gde živi čovjek, ne znam, nije bilo mobilnih telefona, ali mislim, stao se ja Beograd, išao sam knjiženu reč, nosio prve tekstove na ogled i tako. Međutim, kaže Pavić, no ja nekao to će ja vama doveti onim univerzitetskim autobusom koji ste pominjali, i on meni stvarno doucara čovjek, onako, dekan, profesor, stariji od mene, dobro, još nije hazarski rečnik, ali imao genijalne priče, ne važno. Doucara mi dva, ono, debele fascikle, sećam se kod danas, to sam jedno 10 godina držao, jer sam otezao posle s doktoratom kod sebe i posle sam se i družio s Božom i tako, s ovim Alekom. Ali, evo, koliko ta priča o sujeti isto relativno, šta je sad sujetan, zašto bi on nekom klincu, iz kojih razloga sujetnik donosio rukopise nekoga mrtvog pisca koga i on misli da treba valorizovati, ali prosto nije mogao. Ali mislim da je on zapravo jako bio i srećan, a to bi mogla i Jasmina da priča, jer ona je već živala sa njim kad sam ja malo otezao i bio u dilemi da li, ne zbog doktorata, nego su 90. došli pa sam neke druge životne orijentacije imao da ovdje završavam taj doktorat, ali on je to smatrao i na neki čudan način je bio tolerantan i posticao me i sva produžavanja, i onda je posle meni Jasmina, a to je, evo kad dođe podsjetite, rekla, e, moj Savo, kad sam odbranio doktorat, bila je na odbrani, kad bi ti znao, kaže, koliko sam ja puta, kaže, sa onih tvojih delova doktorata koji su stajali po 5 godina, brisala prišinu, a kaže, kaže, Miša bi samo ustajao, kaže, šetao i onako duvao i govorio, kaže, uf, kaže, ovo dete će mi skratiti vek. I ja ga pitam, pošto se ja sa Spinom družim, ovo je Sašina generacija još od rane mladosti, znamo se, ko je dete? Pa kaže, Sava. Pa kaže, slušaj, on više odavno nije dete, kaže, on je, mislim, čovjek koji već ima 30 nešto godina, nego ima i svoju decu. I jeste, kaže, on će mi skratiti dete vek. Rekao da ono. Tako da je to sa koderom, takva priča bila da je, rekao bih da je to dar koji mi je on preneo, u stvari mogao i samo toga, ali kaže, nije u tome, on je te darove, evo, odmah kad je vidio da se neko interesuje, opa, evo ti Božo, i Božin brat Alek, i ja sam tu, i kogod. I ja uvek kažem, i time završavam da ne bih dužio, ja sam imao jednu, a to je život, znate, je s jedne strane, zaista vi ako neke stvari uradite u životu, to je stvari dara i rada, što bi rekli, ali i srećnih okolnosti. Bez srećnih okolnosti nema ništa. Ja sam uvek govorio i mojim studentima i danas, da sam kod bilo koga drugog prijavio, ne doktorat, nego seminarski okolnik, u tom trenutku, od značajnih književnih istoričara naših u Beogradu, Nišu, gde god, Zagrebu, nije bitno, Jugoslavije, niko mi ne bi to primio, rekli bi, ti nisam ono. Imao sam sreće na to da mi on bude profesor koji je imao sluha za tako nešto zauno i to inače nikad. Eto. E tako kako je on brinuo o nama, tako je i red u plemenitom smislu reči da mi brinemo o njemu i njegovom delu. I zato da ljubazno zahvalimo Kosmosu, koji je izdavač Pavićeve proze, Pavićevih romana, da zahvalimo svima koji su pristali da provedu neko vreme sa nama u ovim malim programima koji su, kao što sam već rekao, po alternativi, drugačiji, ovako stuba grada, da se malo narugamo sebi i svima drugima i da pozovemo oni koji budu gledali ove naše prilike da nam se pridruže na našim narednim programima. Sutra će naš gost biti Jovica Aćin, a ono poslednje veče Mina Đurić i Jasmina Mihajlović. Onda se vidimo za jedno 2 nedelje u Novom Sadu
i onda opet iduće godine jedan mali program, drugačiji, u drugim okolnostima, sa još jednom knjižarom koji će Kosmosovo otvoriti. Tako da, između Kosmosa, kojom je Pavić pripadao, kome je mislio, koji je voleo, i ovog Kosmosa koji objavljuje knjige, da uspostavimo jednu direktnu Pavićevsku liniju. Bravo, odlično.